godina i tri meseca. Bravo! Din, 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 darina, danas je moj rođendan, Kaća, paš, danas sam ja slavljenica. Kneže, kneže, danas sam ja gospodarica. Prvi put u životu. Dvojca! Šta je general? Šta je general? Ferdište! Šta ste se uplašili? Evo, evo, uzmite vaš dijamant. Poklonite ga vašoj divnoj supruzi Elizaveti Prokofjevi. Ma general, ma general. Din, din, din. E, din, din, din. Sutra ćemo na nov način, Kaća. Sutra ću ja da se selim. I neće više biti ovih večernjih posela, gospodo. Din, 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 e, din, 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 da, da, a, la, la. Sad će da bude rasplet. Evo ga. Evo ga. Nije Rogožin, nego 100.000. A, pa ko je? Rogožin! Srećan rođendan moje gospodarici. No šta je ovo? Šta je to, carice? 100.000. 100.000, bravo! Bravo, bravo, bravo! Održla reč! A da, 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 ne, ne, meni, carice, to pticinu! Pticine, bravo, pticine! Oj, to je ono mene jutro do kanjke kupovao i cenkao se! Pa ne, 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 to je lebedev, lebedev, carice. Bilo je 40, bilo je 40. Ne, svi sto, carice. Samo je Ganjić i njegova sestra Barbara Ardalionovna u lice pljunula. Pa do 100.000, na 100.000 me procenio posle 5 godina moje nevinosti. Moši be! Ganjka! Gavrilo! Rogožinsku tvoju časnu porodicu. Zar ti zbilja sa njim tamnim hoćeš da pođeš, pa makar da je baš iza tih 100.000. Ti 100.000 uzmi, a psa nam puni, tako se to sa njima radi. Kajka! Pijena, generale. Ja hoću da se provodim, danas i moj rođendan. A ovaj što nosi damama bukete. Evo ga. Evo ga, svima nam se u oči smeje! Ja sam usmejen, Nastasija Filipovna. Ja sam s najvećom pažnjom slušao. Znači da sam ja njemu kriva, dao mi čovek obrazovanje kao kakvu groficu me držao. Sad mi je čak i častnog muža našao. Gavrilo Radamjanović, pa ti znaš, ja s njima ovih poslednjih 5 godina nisam ni živela. A pare, pare sam uzimala, pa ja sam gora od tebe, gora. Za mene ulica. Ulica, tamo je moje mesto. Jer ovo na meni ništa nije moj.
A golu, bez ičeg, ko će da me uzme? Da pitamo Ganj, ko će da me uzme? Pa tako meni moj Ferdišćenko ne bi uzme. Ferdišćenko možda i mena Stasja Filipovna, ali knez, ne sigurno hoće. Ja ga odavno posmatram, knez, da! Istina. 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 Da. Ja. Uzeli biste me. Uzeli biste me ovako kakva sam. Ja ću vas uzeti, Nastasja Filipovna. Ovako Rogožinsko za sebe, za jednog kneza. Ne, ja vas časno uzimam, a ne Rogožinsko. Zar ja časno? Pa vi, Nastasja Filipovna. Pa vi ste gospodinu Tockom 75.000 vratili, to ovde niko ne bi učinio. Ja vas volim, Nastasja Filipovna, ja sam gotov da umrem za vas. Bravo, knjež. Bravo, knjež. Šta bravo? Čekaj, bravo, knjež. A od čega će živjeti, a? Kolja jedan! Od čega? Ja sam još u Švajcarskoj dobio pismo iz moja. Ma sad ću pismo da živjeti? Uveravaju mi da mogu da pijem veliko nasmet. Nasmet što? Evo. Za pravo, ludnica. To je ono pismo. Kneže. Ako date meni da pogledam, ja bih vam možda mogao nešto reći. Tako je, Pticinu! Čekaj! Pticin zna. Ajde, Pticine, brate. Nasledstvo. Nasledstvo! Dalje! Drži! Po neospornom zaveštanju vaše tetke, vi dobijate jedno ogromno nasledstvo. To nije moguće! A ja budala mu još jutro s 25 rubalja pozajmijem. Možete računati da vam je novac u džep. Koliko? Koliko, Pticine? Možda ćete celih 1,5 miliona dobiti. Atanasije Ivanović, pa to ja sada mogu da vaše supruge u svakom društvu da sedne. Šta kažete, 1,5 miliona rubalja, pa još knez. Pa još i idiotstvo. Ćuti ti, Rogožine, ti si zakasnio. Kupite pare s ulice. Ja se za kneza udajem. Odreci se, kneže! Odreci se, kneže! Odreci se! Čekajte, molim se, prekinem te! Ja je za ženu uzmem! Odreci se, kneže! Carice, sve ću dati! Sve što mi je pokojni otac ostavio! Sve što mi je ostavio, Bog da mu dušu prosti! Sve ću dati, carice! Carice! Čuješ, kneže? Čuješ kako ti ovaj gejak zaručnicu pazar? Znam, ali on vas mnogo voli, Nastasja Filipovna. I nećete biti stid što me pred tobom kupovao i celjkao se. Neće me biti stid. I nećete biti stid što ti je žena kao ljubavnica kod Tockog živela. Neće me biti stid. I nikada mi zbog toga nećeš prebacivati. Ne, Bože moj. Nikada. Vas treba mnogo poštovati i negovati. Ja ću vas dok sam živ poštovati, Nastasja Filipovna. Dok sam živ. Hvala vam, knježe. Sa mnom tako do sada niko nije govorio mene. Mene su samo prodavali i kupovali. A za ženu? Za ženu me niko od čestitih ljudi nije prosio. A ja, Nastasja? Ćuti ti. Ja sam u Jekaterinhov, Šta ti je, devojko?
što je tebi, Darija? Zar je ti poverovala? Bože moj, pa zar ja ovakvog mladenca da upropastim? Pa to Tanasije Ivanović mladence voli. A ja neću. Ja neću ovakvog mladenca da upropastim. Rogožine, idemo, Rogožine. Ma ljudi, moja je, ljudi. Ma ljudi, sve je moje. I ovo je carica. Sladosti moje, idemo. Muzika! Šta to? Pare? Što si ti mislio? Udaće se ona za mene, pa će mi pare ipak ostati, nije tako. Daj para vamo. Para vamo! Pa nije tako, ja sam i sama bestidnica. Pa ja sam kod Tockog. Ja sam kod Tockog naložnica bila! Šta je? Šta je, generale, šta si zinuo? Oda kneže, ti sada treba da uzmeš generalsku ćerku Aglaju Ljepančinu, a ne Nastasiju Filipovnu! Sada, majko mora! Atanasije Ivanoviću! Evo ja, milioni po rubalja kroz prozor bacam. A vi ste mislili da ću ja zbog vaših 70 hiljada me? Pet hiljada za vaše ganjku da pođem. Pa ti ni do 100 hiljada, ti ni do 100 hiljada nisi došao, moj Rogožin te preteka. Moj Rogožin. Šta je? Šta ti plačeš? Šta plačeš? Tvoja zaručnica para uzela jer je bludnica! Nemoj da plačeš, evo smej se, kneže, kao ja. Pa ja sam još u onom plemičkom gnezdu zamišljala nekog takvog kao što si ti, koji će doći i reći, vi niste krivi, Nastasija Filipovna. Niste krivi, no. Ja nisam kriva! Niste krivi! Pa ja sam razvratna, 100 puta htela u jezero da se bacim. Ali sam bila podla i kukavica. Rogožine, idemo, Rogožine, idemo. Idemo, carice. Ne, čekajte. Gavrilo! Gavrilo! Ti si 3 meseca iz mene dušu vadio. E sad je došao moj red. Muzika! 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 Ako ih uhvatiš, samo ćeš mačiti prste u prste.
A ako ih ne izučeš? Ne. Pare će izgorati. Ne. Matuška! Matuška! Zavrde se! To je 100.000 predavnog subroja! Evo, naredi meni, ja ću svoju sjednu glavu! Uloganja turim samo bih izgleda! Gavrila! Sarici moja! Gavrila, sad je ti! Žene su pečeni noga! Čuti tu! Oca se mi! Gavrila! Što se stiziš? Ajde, Ganja, tamo je tvoja sreća! Izgori se toliki hiljade! Lopite me, da se se smera, godine! Carice, tako mi to radimo, to je carica, ljudi! Nazad! Ja, nastasno! Ja ću ih zubima, istrignuti zubima! Za samo jednu hiljadu! Nastasno! Ne izdržam! Evo, ja ću rukom! Tek je, ko neka hiljadarčica nagorela, ostale su sve čitave izdane. Hvala Bogu. Rogozine! Da! Idemo! Idemo, carice! Bože moj, kakva kolorita ženska. Starska. Šta bi se sve iz ovakvog karaktera moglo razviti? Neuglačan dijamant! Gane, pa ti si bolji nego što sam mislio. Evo, sve su tvoje. Sve su tvoje. Jaj. Sve su tvoje. Carice! Daj! Daj! Slava stima ja! Idemo! Čije su to oči, znaš li? Ha? Jeste. Čuj, šta te pitam? Čije su to oči? Hoće li ovdje biti svadbeno veselje? Da, ovdje, da. Ali mračno je ovdje. Mračno, pa šta? Ako ćete li skoro, partnere? Bar ti znaš kako to od mene zavisi. Partnere, slušaj. Ja sam uvijek bio iskren s tobom i uvijek sam ti govorio da će ona kod tebe nepovratno propasti. Pa i ti ćeš propasti, partnere! Ti sam znaš, ona je prvo došla k meni moleći da spasim od tebe, ali... Da, ona je došla k meni da ja spasim od tebe, ali tako? Partena, ti sam znaš da ti ja nikad nisam bio pravi suparnik. Pa ja nju volim, ali šta kažeš? Napolje! On mene ne voli ljubav. On mene voli sažaljenjem. Šta kažeš? Ja ne volim ljubavlju, nego sažaljenjem. Ti! Prosti. Prilazi. Prosti zbog. Prosti mi, molim ti. Zbogom. Neću ti više nikad dolaziti. Zbogom. Zbogom. Knjeze! Knjeze, čekaj! Čekaj!
Čim nisi prada mnom, osjeti mržnju prema tebi. Osjeti bez, srcu, udavlju bi te, otrovao bi te nečim. A šta je ovo sad? Vidi, ni 15 minuta nisi prodao sa mnom. A pogledaj, gde nije mržnja? Nema. Bez, sve moje srcima me prolazi. Opet si mi mio i drag. Ostani tu, kneže. Ostani, posedi sa mnom malo. Tenj, služaj. Nikakvog sažaljenja prema njoj kod mene nema, znaš? Ona mene mrzi. Kako mrzi? Ma mrzi me do gore, ne može biti. Znam, ali... Koliko me samo podsmehu izlagala, koliko me sramotila. Kako, kako, pa ti to znaš? Pa čekaj, onaj oficir u Moskvi, a šta je bilo? Šta je bilo s onim oficirom u Moskvi? Čekaj, jel me tamo sramotila? Znam, ali nije ona takva! Kad bi bila kod tebe, ne bi bila takva, a kod mene vidiš baš takva! Pa zašto je oduzimaš? Pa zašto? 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 Pusti me! Već peti dan kako kod nje nisam bio. Peti dan, bojim se, kneže. Bojim se, ta će me žena istirati kao psa. Ovako. E, pa kakav bi onda bio mladoženja? Kakav bi mladoženja bio? Onama sam svu dragu noć oko njene kapije šeto i šeto i šeto kao lud! Ona me primeti kroz prozor. Ja kažem, je, hej! Slušaj ti! U čestitu kuću ulaziš! A znaš li ko si ti sad? Pa nisi joj valjda rekao. Šta nisam, jesam rekao. Šta ona kaže? Ona kaže, ja ne bih htjela tebe ni za lakeja svog da uzmem, a kamoli žena da ti budem. A ja kažem, ja se odavde mači neću. Ona kaže, ja ću onda kelera zvati, pa će keler tebe za šiju, pa napolje. A ja onda, kneže, potrčam gore u stepenice. Pa što? Skočih na nju. Ne. Skočio sam na nju, kneže. Ne. I izbih je. Ne. Da! Da! Ne. Sva je bila. Sva modra je po svem telu bila, kneže. Sva plava. Kao luda bila je ceo dan. Kao luda je plakala, kukala, klela. Potezala nožem na mene. I na portena rogožila nožem. Ja kažem, ja se odavde mači neću dok mi ne oprostiš. Gotovo. Ona pozvala onog oficira i s onim oficirom u pozorište. E, ale, znaš, vratila se sama. Znaš šta je rekla ta budaletina oficirska? Neće ti taj tek tako iz kuće izaći. Možda će te prvo zaklati. A ja evo idem da spavam i ostavit ću vrata odškrinuta. Eto kako se ja tebe bolim. Služi ti, jesi ti pio čaja? Ne, nisam, carica, samo mi oprosti, molim te. Pa ti ćeš tako meni od gladi da umreš. No, to nije važno, ja te samo molim, preklinjam te slabosti moje, oprosti. Pa kajnje tebi liči ko svinji sedlo. A u sebi misliš, udaće se ona za mene pa će mi sve to skupo platiti, jeli? Nisam to mislio, carica. Nisi to mislio, o čemu si onda mislio? Pa ni o čemu nisam mislio. Svu ovu dragu noć, ni o čemu nisam ni mislio. Samo sam sladosti u snu osluškivao kako ti išćeš. Gledao kako ti se pomeraju. Pa evo, zašušti tvoja haljina, carica. A meni srce odmah klone, veruj mi. Šta pa ti znači nisi o tome mislio kako si me tukao? Dođo, ne, nisam pa... Ti nisi mislio o tome kako si me tukao? Ne, oprosti mi, molim te, oprosti! A šta ako ne oprostim? Pa rekao sam ti. Šta si rekao? Ubiću se. Ko tebe zna, Rogožine? Možda ćeš pre toga mene ubiti. Ja ću poći za tebe! Pa te ne si na kolena! Ali ne zato što te se bojim. Nego zato... Zato što mi je sada sasvim svejedno. Kneže. Tu i dan svadbe odredi, znaš. Tu. A 7 dana posle toga odbeže od mene. Kod Lebedeva.
ona uopšte pristade da za tebe pođe. Jer ma koga mesto tebe bolje bi joj bilo. Zašto? Pa zato što ćeš ti nju na kraju zaklati, parta. Ja da je zaklanem. Ajde, molim te, kneže. Odavno bi ta sama u vodu skočila da nije mene, znaš? Ali neće jer zna da sam ja za nju gori od vode. Prvo, je li je moguće, kneže, da ti sve do sad nisi osetio u čemu je stvar, a? Ne mi molim te, reci ti koji tako nikad ništa ne znaš, nikad ništa ne razumeš. Ja tebe ne razumem. A ti tako dobar, sve ne razumem. Ne razumem te, partene, zaista te ne razumem. Pa isto tako kao što ja volim nju, tako ona voli drugu, shvataš? Ko je te drugi? Taj drugi, to si ti. Pa kako ja, pa te ne... Daj nema da se praviš ludo, ona je tebe još od svog rođendana zavolela. Partene. Samo misli da za tebe ne sme da se udari, bi time sudbinu tvoju upropasti. Znam li to, pa ne moguće, partene? Kako ne moguće? Ona je sve to meni u lice rekla. Ona... Pa znamo. Ti valjda njime knjige rasecaš. Knjige rasecam, ostavi to. Preklinjem te, kneže. Znam, ali to je baštovanski nož. To je baštovanski nož za knjige, ja te preklinjem, ostavi to, spusti to, kneže, molim te. Tako. On je sasvim nov. Oprosti mi, pa te ne molim. Oprosti. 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 Ide! Kneže! Onaj krst je na tebi! Da, na meni. Ili ja imam na sebi svoj krst, ajde! Ajde ti meni daj svoj krst, ja ću tebi dati svoj! Hoćeš! Da se menjamo! Da, da se menjamo krstovima! Da se vratimo! Da se vratimo, kneže! Ajde, Lamine Kulajeviću, hoćeš li? Dobri moj, daj mi! Drži! Lavi Nikolajeviću! Dođi sa mnom! Dođi moje majici! Majko! Majko, molim te da blagosloviš ovog dobrog čoveka. Znaš, ona ništa ne čuje. Ništa. Molim te da ga blagosloviš kao što bi svoga sina blagoslovila. Znaš, on mi jedno vreme bio kao brat. To je moj najbolji prijatelj, majko. Tako. Tako, majko, tako. Hvala ti, majko. Kneže. Svidio. Ona ništa ne čuje. Kneže, ništa nije razumela, blagoslovila te. Blagoslovila te, to znači da ona to želi. Da je to od srca, razumeš? Ti čudni čovječ. Idi! Idi! Uzmi je! Prepuštam ti je! Vodi je kad je takva sudbina! Tvoja je! Da! Lame Nikolajeviću! Pođi za te još jednom zagrubiti. O Bože moj! Lame Nikolajeviću! Sećaj se, Partena Rogožina! Partena! Ne! Nema Partena! Pa knez je već skoro zdrav, a vi mi to ne biste verovali, ma koliko
vas ja uveravam. Jer zamišljate njega na samom polovnom polu. Za vas bilo kudi kako trzami. O, mama! A ti si sam došao? Da. Aha. Nisi se valjda oženio? Ne, nisam se oženio. Nije. A kod ovoga stanuješ, jel? Jeste. I kod njega. A što se on neprestano toliko kreveti, a? Grešite dušu Elizaveta Prokofjeva. Čekaj, Baćuška, jesi ti ludim si pija? Bože, to je ovo mila devojka, a? Ja sam Vera Lukijanovna. Kći tog koji se kreve. A, jele. Mila si ti, devojka. Mila, mila, mila. Siročad. Siročad, blagopočitajema. I ovo dete malo čas na njenim rukama, njena sestra i ona je siroče rođena u najzakonitijem braku nedavno na porođaju preminule supruge moje sa izvoljenicu spodnju. Blagopočitajema. Dozvolite, general Ivolgin, ja sam vas na rukama svojim nosio, Aglaja Ivanovna. Vrlo mi je milo, vrlo mi je milo. Lažeš, Baćuška, lažeš, Božicaju, lažeš, nikad ti nju na rukama nisi nosio. A, mama, Boga mi me nosio. Gde? U Tveri, a meni je tada 6 godina bilo. A meni je donao šlep od kartona, sećam se. Da. A ja sam se sa njim zbog ranjenog goluba svađao. Da, sam tamska petan bio. Tamska petan si bio. A vidi do čega si danas doterao. Da se rice rekate, ništa nije smešno. Ženu si izmučio. Idi mi, Baćuška, Sočiju, idi tamo sam negde, pa se isplaši. Ajde, ajde, Baćuška, dođi vam. Kad osetiš da te savest manje grize, dođi kod mene, dođi da posedimo. Hajde sam, beš mi. Hajde, ljuga, ljuga me nosio. Eto šta znači, makar jedan put u životu reći istinu. Da ste mi smeš, kikikiki. Šta smeš, ti ništa nisi bolji od njega. Je li to Gavrija? Nabolje. Evo, iz čega ti to zaključuješ? E, da bude vratio Anastasiju Filipovne one pare što su gorele. Sve. Ništa lepše od viteza Beda. Kolja, ostavite te priče, molim vas. Kakav vam je sad to opet vitez Beda? Pre neki dan smo u Don Kihotu raspravljali, pa ste tom prilikom uskliknuli. Ništa lepše od viteza Bednog. Pa ja sam, ne znam, Aglaja... Aglaja Ivanovna. Oprostite, Aglaja Ivanovna. Hvala. O kome ste vi to raspravljali, da li o Don Kihotu ili... Gavrilu Ardalionoviću ili Evginiju Pavliću. Kolja, lepo sam na zavolju. Kolja, da tu! Tu se opet neka nova glupost podrazumeva. Ma, molim vas, tu nikakve gluposti nema, sem najdublje poštovanje. Otkud se to kod tebe na jednom tako najdublje poštovanje javilo? Ma, s toga što je u toj pesmi naslikan čovek koji kadar da ima ideal. Jeste, a to sam ja. Ti ideja! Brže! Pijem se, baš! Brže! Hoću odmah da čujem te stihove. A, Bože, moj Bože! Celo da veka nisam marila za stihove, kao da sam ovo predosećala. Evo ga. Da čujem. Bio nekad vitez jedan, čutljiv mrk, al smeom prav. Sam su... Ovo nije sam važno. On utvaru jednom sjajnu, u čarobnom vide snu. Nepojmljivu čudnu tajnu, nadno srca sakrinju. Studen mračna od tog doba, ne pogleda ženski stvor. I nisi, pun ljubavi čiste žara, omađijan onim snom, krvlju svojom on našara, na f, b, na štitu svom. A u pesmi piše amad. Ali ja hoću NFB. Šta je NFB? Ni vi, Evgenije Pavliću, ne znate šta je to NFB. Kolja, stvarno ste pretera. Stasija Filipovna Baraškova! Koja? A čekaj, čekaj, čekaj. A čim su to stihovi? Priča me to Prokofjev novi. Puški novi, mama, nemojte nas sramotiti. Dobro, a gledaj! A gledaj, dođi odmah ovamo. Evo. Brzo, poljubi me. Hoću odmah da mi date tog Puškina. Kasno je, maman, sad ukratko Puškina slasi. Maman, koliko smo bili bez tog Puškina, valjda se možete do sutra pretrpjeti. Pa daj, ne znam baš da li je za učine ljude da
da raspravi tako lepo i križeno. Ima! A šta je to? Puškin. Naš Puškin. Tata mi je rekao da vam ga donesem. Ali ne na dar. Ne bih imao srca. Blagopočitajema. To je naš porodični Puškin. Pa porodično, hoćeš da prodaš, a? Ne da prodam, nikako pa ne da prodam. Ja samo hoću da utolim blagorodno nestrpljenije literalnih čumstava vašeg prevashodstva. Bravo! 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 Opet se kreveniš. Daj to vam. Daj! Dođi sutra za par, a? Za blagovoljenje i poniznošću blagopočitaj. Tam da nam leć. Evgenije Pavloviću! Evgenije Pavloviću, pa ceo dan te tražim. Za Kuperove meljice se ne boji. Rogožinih je... Miran, minutak. Rogožinih je sve pokupovao. Sad jedno tri meseca možeš da budiš miran. Pa bolu šans, Evgenije Pavloviću! Ko je ova da tako sa mnom? Kakve menice? Kneže, znate li vi nešto o tome? Ne znam ništa, to mi verujte. Ona je poludela. Ne znam, nije, madamo, prosto. Hoću. Molim vas, ja se izvinjavam. Ajde, Aleksandra! Ajde, sad svi si, kneže! Aleksandra! Što je dođu vam. Dozvoli, kneže, da te zapitam. Jesi li ti izvoleo pisati pismo pre dva meseca Aglaji? Pa da, pisao sam. Jeste, a šta si li pisao? A što si pocrveneo? A ne, nemam šta da crvenim. Ja sam samo jednog jutra uzeo, napisao je pismo. A zašto baš njoj? Ja to ne znam da vam kažem. Aha, aha. Ne znam da mi kažem. A da li si zaljubljen u nju? Ma ne, pa ja sam to njoj kao sestri pisao. Ma istinu li ti govoriš da mi nisi zaljubljen u nju? Ne, verujte, mislim da to Prokofije nam pravu istinu. Čini mi ste pravo. Čini mu se. Dođi vama da te pitam nešto. Jeli, kakav je to vitez bedno? Ma ne znam. To stvarno ne znam. Evo, opet si pocrveneo. Ne, pa nisam pocrveneo. Da vidim, jesu, pocrveneo si. Pa ne. Dođi. Zakuni mi se. Zakuni mi se da se nisi oženio onom, da znam, da umalo što se nisi oženio. Da, umalo što nisam, ali nisam. Ne, sedi. Zakuni mi se da sada nisi došao da se oženiš tom, ne, ne, nisam, kunem se, nisam, Lizaveta, ma nisam, kunem se, nisam. Verujem ti, poljubi me. Ali ne voli tebe, Aglaja. I ne udade se ona za tebe dok sam ja živa. Čuo sam, da. A jeli da te pitam, je znaš ti, znaš ti zašto je ta tvoja, kako se zvaš, NFB, zašto je ona vikala onoliko malo čas, Ja ne znam, ne. Ne znaš? Ne znam. Ne znaš? Ne znam ni ja. A ne znam. Znaš li ti da su taj Ganjka i ta Varvara, njegova sestrica, da su oni mešali u Aglaju u odnose sa Nastasijom Filipom? Pa to ne može da bude! Da. Ja ne mogu da verujem. Ko je? Molim? Ko je? Kako ko je? Pa Aglaja. Aglaja, njevoj zloči nema kraja! Pa vi ste kao malo dete, Lizaveta Prokovljeva. Da mi praga više prestupio nikad nisi da znaš. Meni je onako zabranjeno da kod vas dolazim, tako da... A ko ti zabranio? Aglaja vam. Šta kažeš? Evo tu je napisala pismo. Da vidim. Evo izvoli. Kneže, ako posle svega nameravate da me zadivite posetom u našem Letnjikovcu, vi me to da znate, nećete naći u broju obradovanih Aglaja. Aglaja, njemoj zloći nema kraja. Bože moj, ona nije mogla da se seti. Nije mogla da se seti da se idiotu kao što si ti ne može ovako pisati. Zašto mislite? Kako zašto? Pa zato što ćeš ti sve bukvalno da shvatiš. Bukvalno, Bože moj.
Kneže? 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 Kako oni smeju da me vređaju u vašoj kući? Čekajte, ne uznemiravajte se, glavi vanom. Kako se ne uznemirava? Čekajte, ja sam bio 24 godine bolestan. Pa šta s tim? Ja znam da mene niko u ovoj kući neće vređati, ali posle 20 godina bolesti je... Šta? Posle 25 godina, šta? Šta? Tako da čovjek ne može da mi se ne smeje ponekad. Je li tako? Zašto vi to, kneže, govorite njima? Zašto njima, kneže? Zašto? Pa ovde niko nije dostojan vašeg malog prsta, ni vašeg srca. Što sebe toliko ponižava? Što to pričaš? Uvavite, zbednik! Kolja! Zašto oni mene, kneže, muče zbog vas? Zašto oni mene zajebaju kao da ću se ja za vas udati? Kako bi se još mogu udati za tako smešnog čoveka kao što ste vi? Ali nikom nije palo na pamet da te zajeza. U tome nikada ni reći nije bilo mogo. Svi ste to govorili. Svi do posljednjih sva ova tri dana. Nije tako. Jesu ja! Jeste! O ti je to napričalo šta bucaš, Aglaja. I da znate, maman, ja se za njega nikada neću udati. Nikada! Nikada! Pa čekajte, ja vas nisam ni prosio, Aglaja Ivanom. Što kažeš? Što on to reče? Da je nikada nije ni prosio. Šta ste vi to rekli? A me ne, pa o Bože, ja sam samo htio da kažem, da objasnim Aglaji Ivanovni da ja uopšte nisam imao nameru da zamolim za njenu ruku. To me neki pakosnik od vas oklevete. Ne, kako je... Ali... Aj, dobro, ovaj knez! Pa ja moram da ga poljubim, Aglaja. Jer ja smem da poljubim tvoga kneza, smem. E pa dođi, posagni se. Znači, ipak tvoga. Kolja! Kneže, hajdemo u šetnju. Pa valjda znate kako se dami daje ruke. Ne znam. Ovako? Tako, hajdemo. Maman! Pogledaj me sa mladoženjom koji me je odbio. A, ima li to smisla? Pogledajte desno. Desno. A desno? Da. Vidite onu klupu? Vidim. E pa znate, ja obično rano izjutra, dok još svi spavaju, oko 7 časova, dođem mi tu sama sebi. Oko 7? Da. A zašto? O, poš. Čekajte, gledajte! Umete li vi da gađate iz pištolja? Nisam nikad pucao.
A imate vi pištolj? Ne, nemam, otkud. Nemam. E, pa mislim da je sada pravo vreme da kupite jedan dobar pištolj. A vi, znači, ni pištolj ne umete da napunite? Pa ne umem. O, Bože, Knež. Pa jel vi znate da se na bobojima obično gađa sa 12 koraka? Znam, ali retko pogađa. Kako retko? Pa retko. Pa Puškina su tako ubili. Jel jesu? Jel tako bilo? Da, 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 Puškin, da, jesu. Sa 12. Jesu, da, Puškin, da. Dakle, prvo kupite dobar pištolj. Onda uzmete barut. Stavite u pip, ali pazite da bude suv. Suv barut. Da. Stavite u pištolj. Onda uzmete neku krpu, kučinu. Kučinu. Nju ćete naći u starom dušeku. Znači, barut, suv, pa kučina i tek onda zrno. Barut, kučina, zrno. Barut, kučina, pa zrno. Barut, kučina, zrno. Jeste. Barut, kučina, pa zrno. Jeste razumeli? A zašto? Pa, Kneže, inače vam neće opaliti. A vi mislite da je ovo veliko lajević? Zamislite, molim vas, stric Evgenija Pavlovića zaista se ubio. Jutro su zoru, tačno tako kako ona reče. Državni novac, pozamašna suma. I otkud je ona to sve saznala, molim vas? Pa ceo Petrograd bruji o tome, Bože gospod. A kako je samo Vraškona primedba bila, kako je Evgenij Pavlović blagovremeno otišao u penziju. Ma mazite, molim. Znam, gospoda, ja sam... Vraški ubod. Ja sam rekao da je ona poludela, ne nemojte... Šta si ti ono rekla da je Anastasija poludela i šta si ono još rekla? Jeste, i da se svim silama sudi, trudi da mene pošto poto uda za greza Lava Nikolaja. Što tu pričate, gledaj vanom! Jeste, jeste, i sad hoće da Evgenija Pavlovića iz naše kuće istera, tako je bilo. Gledaj vanom! Za Boga me, nema, Kneže, nemojte se ljutiti, molim vas, to se ona ismeva sa tobom. Veruj Bogu, nema tu ničega ozbiljnoga. Ona i sa nama i sa tobom tera komediju, Kneže. Izvinite, molim vas, sa Glajaš, Dej, Izaveta Prokofjevna, pa kako si, Bogu? Kneže, da. Bit ću sutra u 7 časova na onoj klupi. Koje klupi sada, Glaj, Ivan? Bož. Pa na onoj klupi koju sam vam pokazala. Prosto. Znate šta? I treba da vas je sramota što i to treba posebno da vam naglašavam. Neže! A, to ste vi, Keller. Ako me odaberete za svog sekundanta, ja sam spreman za vas i u vatru i u vodu. U vatru? A zašto u vatru? To... Neže, vi ste njega. Jednog oficira za ruku povukli i to još pred publikom. To vi govorite o dvoboju? Da, o dvoboju. Pa znate što, oni mene u grudi udaraju, nemamo šta da se tučemo. Ja ću njega zamoliti za oproštenje i gotova stvar. U ostalom, znate, ja sad znam kako se puni pištolj. Znate, uzmete barut, kučinu pa zrnu. Ali mora barut, kučina, zrnu, jer nećemo vam opaliti vam. Da. Znate? Hoćete li spavati noć? Kao i svake noći, Kneže, ovdje. E, a ja ću ovdje. Prijatno. Prijatno. Obavezno, ima nešto vrlo važno da ti kažem. Partene! Čekaj, Partene! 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 Čekaj, Partene! Partene! Čekaj! Šta, Partene? Ja sam mislio da ti mene još uvijek mrziš. Zašto? Zato što si na mene podigao ruku. Ali slušaj, ja ti kažem da se sećam samo onog Partena Rogožina kojim sam se krstom bratim i... Više ti neću dolaziti, Lave Nikolajeviću. Zar me toliko mrziš? Ja tebe ne volim, Lave Nikolajeviću! Shvati! Čekaj, Partene, pa čekaj! Partene! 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 Čekaj, svakoj tvojoj reči verujem, ali te ipak ne volim, Glave Nikolajeviću. Ti meni je to kažeš kako si zaboravio na Rogožina koji je na tebe nož potegao. Ja! Ja se zbog toga možda čak ni pokajao nisam. A ti, dobri moji, šta ti radiš? Šta ti radiš? Ti meni svoj
Bratski oprost i šalješ ti plemeniti 105 ljudi. Znaš šta kažem na to? Pa dobro, zašto si mi onda kod... Zato što sam ja... Otješ ti mi svoju ruku da zadržiš Partene! Pa daj... Partene, kakav bih ja sad pred tobom izgledao da ti nisi tada podigao ruku na mene? Pa ja sam u tebi onako sumnjao, naš greh je sasvim isti. Naš greh isti? Pa da, Partene. Pa zašto se smeješ? Zašto se smeješ? Vidi grešnog kneza. Bože, razvratniče, vidi ga. Tene, ti ćeš mene mrziti dok god budeš verovao da ona voli mene, ne tebe. Pa znaš li ti da ona tebe sada možda više nego ikog drugog voli? Dosta! Dosta. Čekaj, Partene! Partene! Ej, kneže, da nisi možda umeđu vremenu i ti na neko tako naišao, a? Ne razumem. Pa šta ne razumiš, ajde meni kaži. Tebe stvarno ne razumem. Ja, ti nikad, kako ne razumeš? Ona mi se juče klela da se ti o glavi Japančinu dušiju za ljubu. Ona se neće smiriti dok tebi o glavi Japančinu ne venča. Nastasija Filipovna tebe nije prestala da voli, kneže, shvataš li? Kaže, oni u crkvu, pa mi u crkvu. Kako? Ona hoće tebe da vidi srećnog, inače se ja za tebe venčati neću! Tene, ja sam tebi govorio da ona nije pri čistoj svesti. Ako je poludela, zašto onda piše svoja pisma tamo, molim te? Kako pisma? Gde pisma? Daj, šta ti opet ne razumeš i opet ne znaš? Piše svaki dan ona pisma, a Glaj je pančunek za koje ti znaš. Mogu da... Glaj! A šta se praviš lud? Ti kao ne znaš ništa za ta pisma. Ne znam! Neže, preklinim te ovog puta. Tene. Reci mi, ti zaista ne znaš ništa o tim pisma. Ja stvarno ništa ne znam, pa Tene. Dobro. Čekaj, Partene! Partene, krst je na tebi! Na meni je, kneze, na meni je! Što ste vi, Ipolit? Poprostite, ja sam... Ovo što je upravo danas vaš rođendan. Zašto? Vidjet ćete. Ima još dugo do zore. Na svega dva sata. Ipolite! Gospodo! Ipolite! Ipolite! Gospodo! Ipolit je objavio da će se u cik zore biti. Lebedeve! Na službi! Nije li sunce izvor života, Lebedeve? Jeste, jeste. A pelen zvezda ima da ga zamuti. Ima. Jeste li vi, kneže, čuli ovo o pelen zvezdi, molim vas? Čuo sam kako vi Lebedeve tumačite da ta pelen zvezda u stvari mreža železničkih pruga razapeta po Evropi. Da, mada ispada da će železničke pruge zamutiti izvore života, ali... Ne kažem ja to, pticine. Ja samo kažem da same železničke pruge neće zamutiti izvore života. Ali je sve to zajedno. Sva ta celina je prokleta, taj duh proteklih vekova naših. A čime ćete usrećiti svet, vi ljudi nauke, udruživanja, industrije, debelih masnih plate i dnevnica i još pamete, čime, kreditima, pa jeli? Pa naravno, kreditima joj će dovesti do ravnoteže interesa. I nije čega više! Ni do čega više, ne prihvatajući nikakve moralne obaveze!
veze, osim zadovoljavanja pukih materijalnih potreba, a sve to radi ravnoteže interesa. Ta puka materijalna potreba je živeti, gospodo, a ona ne može da se zadovolji bez ravnoteže interesa. Potreba da se jede i pije, to je puko osjećanje samoodržanja, to je, gospodine... To je normalan zakon čovečanstva. Kako vam je to kazao? On je isto toliko normalan kao i zakon uništenja, pa i samo uništenje. Čist liberalizam! Čist liberalizam! Ne postoji na svetu liberal koji tako mrzi svoju otačbinu kao ruski liberal. Upravo ste, gospodine. Zakon samoodržavanja i zakon samouništenja podjednako su jaki u čovečanstvu. Ali nije sada o tome riječ. Reč je o tome da nisu slučajno životni izvori oslabili jačanjem železničkih pruga. Bolja! Jure, žure! Žure, jure! Žure, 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 žure! Žure, šitaju! Sve komu jagine di sreće čovečanstva! Jao, Bože, što je dosadan! Hvala, pticine! Molim! Htio sam da kažem, gospodom, da su sveopšte gladi. Sada, u današnje doba, ovde kod nas, one nas posećuju jednom u četvrt veka. I to je srazmerno dosta retko. A s čime srazmerno? Sa 12. vekom kolja, dečače. Sa 12. jer tada su sveopšte gladi posećivale čovečanstvo jednom u dve ili tri godine. Tako da su ljudi bili prinuđeni da pribegavaju čačinju do šterstva. Naravno, krijući to. Krijući. Ali jedan od tih gurmana ipak je objavio da je u toku svog bednog života proždrao ni manje ni više nego 60 monaha. Pa, da, i po nešto malo građanske dečice. Ama to nije moguće. Sad je neko bio u stanju da pojede 60 monaha. Jeste, jeste. Srazmjerno na 15-20 godina, to je srazmjerno sasvim malo, je li tako? I sasvim je prirodno. Potpuno prirodno. Da je bilo ljudoždera u tome, Lebedev nesumnjivo ima pravo. Samo gospodo, zašto je on tu baš monah je ugojen? Sigurno zato što su monasi jedini bili ugojen. Najvelikolepnija misao! Najvelikolepnija misao! Pa taj običnog građanina nije ni čela brcnula. Ne preteruješ, Lebedev je preteruje. Ne preterujem, jedan od njih ipak je. Mušen grižom savesti. 6 puta zamenjivao duhovno kaluđarsko meso svetovnom hranom. Mesom građanske dece, a? Ja se udubljujem u dušu zločinca, jer pre svega detinje meso i nije baš Bog zna kako hranjivo. A možda je i suviše slatko. I otužno. Da, ono ne može glad zadovoljiti. Aj, zaziva grižu savesti. Najvelikolepije miso! Gospodo, molim vas, finale! Zločinac završava tako što optužuje sebe i samim tim se predaju ruke vlastima. Znači, da je postojalo nešto što je bilo jače od lomača, gospodo, pa pokažite mi sada jednu sličnu misao u vreme vaših železničkih pruga. I nemojte me plašiti vašim bogatstvom, blagostanjem proređenim gladima i brzim lokomotivama. Blagostanje je sve više. Moralne strake sve je manje. Recite mi jednu misao koju ujedinjuje današnje čovečanstvo. Sve obuhvata ničeg više nema. Ali je reč o tome, gospodo! Reč je o ovome! Kneže, vi ste pametan čovjek. Recite, molim vas, da li je već konačno došlo vreme da krenemo sa zakuskom? A šta ćemo jesti? Hoćemo jesti monahe ili meso građanske dece? Ja sam Lebedeva za monahe! Veloš, kako služi? Bože, ja sam prespavao, ja sam prespavao. Niste prespavali, spavali ste samo 7-8 minuta. Ali meni pticine i minute brojite, a? Ja vama ne brojim, ja vama minute od broja. Pa pticine, molim vas! Jel te kneže? Jel te kneže kako ste vi jednom govorili? Kako će svet
spasiti lepota, jel da? Govorio sam i... Gospodo! On je zaljubljen.